Zagreb, povodom dana osnivanja našeg udruženja, godišnjica druga, i na sreću uspeli smo da pronađemo ono što je Piroćancima potrebno. Ima puno aktivnosti, a večeras smo se odlučili za veterane pirotske kulture i nazvali to druženje Evergreen uz Evergreen muziku. Tomislav Manić Manda, puna zahvalnost njemu. Vjerovatno će nam se još pridružiti možda i na našoj prostori koji ćemo raditi tamo u toku sljedeće nedelje, ali kažem, baš se i on potrudio i povukuje one ljude koji su obeležili nekada pirotsku kulturu, a na nama je da to mi nastavimo dalje.